Zdravo svima, dobrodošli u moj prvi vlog. Ja sam sada u Beogradu, u Ušću i sad ću malo da vam snimam oko Ušća i šta radim. Pa, hajde da krenemo u moj prvi vlog. Idemo! Okej, mi smo sad u Ušću. Priča, zanimljiva priča jeste da smo mi u stvari samo trebali da odemo na aerodrom, da se čekamo moju baku i da idemo u neki market za hranu. Ali pošto avion će da dođe negde oko 12 uveče, šetat ćemo se ceo dan. Tako da mi smo sad u Ušću i sad ćemo da uđemo u Ušće. I evo, stigli smo u Ušće. Vidite kako su ukrasili za novu godinu malo. Ovo mesto je predivno i mnogo veliko. Radit ću hol gde pokazujem šta sam sve kupila u Ušću. Prva stanica je Dexico. Ovde je Piši Briši Land. Vidite što sve Piši Briši imamo. I papuče, i turpje za nokte, i rađeve, i sve. Šopkinci! Kočija. Kako dobra kuhinja. Opet Piši Briši Land. Hachimas. Idemo u Vajkiki. Kako slatke torbice. Kako slatko. Ova majica je mnogo slatka. Kako lepo. Sad idemo u ceo. Šljokavo. Kako slatko. Unicorn.
popcorn. Ta jakna je prelepa. Kako slatko. Molim 27 kasa pripala. Molim 6 kasa 2 pala. Mace! Vidi kako slatko meda. Briši, briši. Kako dobra torbica. Kako lepa majica. Piši, briši. Nadam se da vam se svidio današnji vlog. I... vidimo se u sljedećem videu ili vlogu. Ćao!